Baca Bežunar je bio velik kartaraš, i njegov otac isto. Kad je njegov otac umro, po kafanama miloševačkim se nije kartalo 3 dana u njegovu čast. Mada u to doba je bilo zabranjeno kartanje. Elem, šta je Bacaje Dared šeto po Novomiloševačkim centralnim parku, kad je i na zemlju vidio da je neko izgubio u ono vreme 100 nemeckih maraka. I oma posle tog je očio u policijsku stanicu i predo, u smislu, ako neko kaže da je izgubio. A policajci su mu prigovorili da je bolje da je zadržao, nek da oni tu sad pravidu zapisnik i sve ostalo što sledi za takve slučajeve, no Bacaj je oma prekinuo. Šta? Da uzmem ti 100 maraka, pa da me mane moja kartaruška sreća? Pa daleko više mi vredi ona nek ova sića od novaca.